Dan 194. 11 sati i 49 minuta. Dobro jutro, drvo. Drago Filipe. Dobro jutro, dobar dan. Kako si od jutros? Pa dobro sam, drvo. Onako, umorno, iscrpljeno od svega, ali dobro. A šta je zapravo trenutno sa tvojim emocijama? A moje emocije su ono, ne mogu ja reći da su ugašene 100%, ali kakve su to emocije prema osobi koja je i meni uradila svašta nešto i koju sam ja uradio svašta nešto. Ja znam kako se meni to nakupilo u ovih 40 dana. Od samog početka, od onog njenog nastupa na tamo dok je bila ona igrica na Bini sa Dejanom, kad je Maca dolazio ono u diskoteku, do nekih situacija tako. Di mi se skupljalo malo po malo, ja sam pokušavao i jednostavno onako dosmučilo mi se sve zajedno to i ne mogu reći sad da šta ja znam, to mi najgora stvar u životu mi je tumačiti emocije. Jednostavno svaka priča o tom odnosu i svako suočavanje sa tim odnosom budi u meni sve veće bijes i sve veće gađenje. 11:57. Da li si možda razmišljao o nekom zadatku koji bi ti zaokupio pažnju? Imao sam više stvari u glavi, drvo. Jedna od je da bi jako volio da sa Nenadom Aleksićem vodim radio srijedom. Da se posvetim tom radiju, mislim... To bi možda bila dobra ideja. 12 sati i 13 minuta. Obrisat ćemo, evo, majke, majke. Hajde, dobro. Hajde. Evo, ajde, neću, ja brišem, obećavam, neću, nisam mentol da ostajem. Niki je filozofira. Ne, kod kuće sam do jaja. Evo, Miki. Srati, kod mene kuće je čistija nego kod bilo toga. Ja sam gospodin. Evo, ja sam gospodin. I pun da mi i ti i bilo ko govorite da kod kuće živite. Ne živim. Živim do jaja mi život. Kuće mi je držaj. A koji ti kurac sada? A koji ti kurac sada? Ajde, šišaj. Pa ne možeš tako, brate, svaki put da me napušaš kuće. Pa ne ošišam ga, ne serem ti po podu. Nisam mentol, očistit ću. Ja ću očistiti. Očistit ću ja pod. Koji mi te živo. Pušti ga, samo hulira. 12 i 20. Dobar dan. Nikad neće i saznat kako se kaže. Ja sam došla se prijavim za Zvezde Granda. Dobro, izvolite. Odakle si, kako se zoveš? Ja sam Đole iz Novog Sada. Ja bih dao fan pesmu od Slavice Čukteraš. Koji? Život me duzmi. Ajde. Izvolite. Može ono vodka ovaj, može vodka od nje. Može, ajde samo pjevaj. Ajde. Kada si ušao sa njom, onako lepi doteran, pomisli Bože da je moj, i brata, a kada slab. Samo jedan dan, a onako da vidi to. Meni se ne sviđa styling, mogla da bi smučak pijama. Pa nije mala naivna, na ona šta je dobila, a ti od reda slađi si, dogledaš je. Preko nje, hajde oprati je kući, brzo proći će nam noć, pogled tvoj će me dotući, zovem hitku pomoć, hajde vodi je da spava, slaži da si umoran, pa je bar do jutra, budi neveran. Bravo, imaš taj X faktor u glasu. Ovoga, tako da, dobar, si još malo onako stav, znaš, stas, kako stojiš i to me ćemo još da poradimo, ali sve u svemu od meni imaš da. Ajde sad neko, puno brzo, toga možeš neko i, znaš, ajde, čisto da potvrdimo, da utvrdimo, gradimo. Od sumraka do svitanja živim ko car,
do zadnjeg sumraka. Nek znaju svi da ne žališ što si mi ti sreću ukrala. Pa čestito zdrene, tr-tr-tr-tr, happy birthday to you. Vinjav zeleni, tr-tr-tr-tr, čestito zdrene, happy birthday, da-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 da. Broša si! Da, broša sam! Da, broša! 13 sati i 4 minuta. I znaš da se nisu pomirili? Ma pomirili. Pomirit će se pomirili. Ne, ja sam jutro čula da su imali seks, ali vidiš, ona kaže da nisu. A Marko kaže da jesu. Ma bre, koga više briga. Oni se vole i... Ko se voli? Njih dvoje. Ne, ja mislim da se vole. Stvarno mislim to. A što si smeješ? Bez veze ti kažem. Dobro, Marijana, ti se... Dobro, evo, upravo si. Ne, neću pričati uopšte na tu temu. Ne znam zašto to radiš, što se kao smeješ. Meni je smešno. Pa dobro, tebi je smešno. Ajde, lagano pevaj. 13.45. Dragi zadrugari, pre svega ćete podići ruke svi vi koji ste glasali da Irma napusti zadrugu. Da? Irma napusti zadrugu, podići ruke svi koji ste glasali. Alek, Stefan Mihić. Viki, Ana, Matea. Kako ih je navazano? Okej, sad ćemo da pročitamo pismo. Dragi zadrugari, vreme je da počne radio emisija koju uređuju i vode Janjuš i Stefan Karić. Janjuševa i Stefanova radio emisija emitovat će se i na televiziji Pink i na Pink radiju. A mi jedva čekamo da čujemo šta su pripremili za današnje izdanje. Nadamo se da će svi zadrugari učestvovati, komentarisati i slušati radio emisiju koju upravo sada treba da počne. Pozdrav, veliki šef. 14.10. Ne znam šta se dešava, Stefane, izgleda će nagradu ovu koju smo spremili da podele samo Mateja i... I Stefan Mihić. I Stefan Mihić. Ja ne znam, ja ne znam šta Alex, se dešava sa ovim djevojkama koje su glasali. Ana Jovanović, ko još beše, podigo ruke? Viki, Ana, Viki, pa ima bar 20 ljudi, sigurno. Ja ne znam šta je sigurno. S njima. Bilo je žestoko, gusta borba je bila. Ali dobro, eto, tu su Mateja, oni su najhrabi, više oni ne smiju da dođe od Irme. Nije, nego nemam pojma što. Vjerojatno svako ima neki svoj posao. Jel sad poenta da kažemo što? Pa naravno, pa nismo vas zvali. Evo ovako. Prva stvar da kažem da ja nisam neko ko je prvi put ovde. Ja znam koji su to zadaci. Znaš da kad mi nešto glasamo i da sad svi se urotimo tipa protiv Filipa Cara, da Filip Car neće napustiti zadrugu. Isto smo ovakvo glasanje imali u trećoj sezoni gde su dobili Nataša Radan i Dalila, čini mi se, Rajsko ostrovo. I znao sam da negde toj osobi za koju glasamo činimo nešto što će dobro biti. Ti si kao da je učiniš? Ne, nisam hteo da učinim. Ja sam hteo da iskreno ispunim svoj zadatak. Iako sam znao šta će biti, ja sam došao i rekao ovako. Ja mogu sad da se pravim pametan i kao da glasam za neke svoje možda i drage ljude za koje ne želim da se više blamiraju i tako dalje, ali neću, zato što je poenta zadatka da kažemo ko nas najviše iritira. Ja sam rekao, ne mogu da lažem, prva koja mi je pala na pamet je Irma, nije da me nešto ugrožava, boli me ovo ono, ali evo, mene najviše iritira Irma i to. Ali ti ide na živicu, ono. Nije ona toliko iritantna osoba. Ne, oni su znali da, ne mogu da ja neću, nego viš da se peru čovječ. Malo pre sam. Oni žele da je dobro, molim te, mogu moći pogledati. Mamu svi kroz mamu ovdje ne kontroliraju. Mi se traže razno razno opravdanje. Čuje iritantno, što ja to njima radim da sam iritantno. Dobar dan vama, dobar dan naravno moje porodici. Moguće, što sam temperamentna i tako to. Ja sam glasala za Irmu, a ti si glasala za mene da ne bi glasala za Dalilu. Ne mora ništa da progovori, prosto samo je pogledam i one njene face, prevrtanje očima i tako to. Meni se želudac prevrne, bukvalno kako ona prevrne oči, tako mi se sve okreće u stomaku. 14 sati i 23 minuta. Janjuše, upravo smo ispred radija. Očekujemo spektakularan ulazak. Pa kao što je bio i u subotu spektakularan, tako će biti i ovog petka. Mislim da te osobe zaslužuju spektakularan ulazak u naš radio po prvi put ove sezone. To je jedan kontroverzni par koji mislim da je najpopularniji trenutno. Ne u Srbiji, nego na Balkanu. Jeste, slažem se i zaslužuju da ih ovako sačekamo kao specijalne goste ispred radija i jednostavno, eto, volili bi da krene ta muzika koja opisuje uopšte njih. Ali evo, oni su došli nego što su trebali.
Ništa, molim te, još jedan krug, molim te. Samo još jedan krug i kao dolazi. Idemo, idemo zajedno, jedan krug, svi zajedno. Šta je ovo, počasni krug? Uzbiljite se ovo. Šta? Spusti glavu, spusti glavu. Ovakav ulazak sveča nije imao niko što se tiče naših gostiju, eto, na naš radio. Dobar dan, ja ne znam ni čemu služi ova pesma. Ozbiljno, opšta informisanost mi je nula odavno. Od kako sam u realitiju, ali ne znam čemu služi ova pesma. Nikad nisi čula, jel? Jel se to na sahranama pušta? Bože, Miljana, da li biste stvarno da bi pustili pesmu koja ide... Još da te... Daj, ne lupi. A čemu služi ova pesma? Ova pesma ti je iz kultnog filma, jednog od najboljih filmova svih vremena. To zna, je... zna, ne nad, sigurno. Zna, ne nad, je to kum. Kum, naravno. Tako da... ne može svako da ima ovu pesmu u svom, da kažem, u svoj najavi. Ne može, ne može. Ovo... Šta bi ti Nenade ako bi se nekim slučajem Miljana pomirila sa Zolom? Mislim, ono, da ne kažem da bi. Mislim, verovatno imaš u svojoj glavi malo i, znaš, ono, nisi 100% siguran u Miljan. Izašao bi napolje. Kako bi izašao? Platio bi kaznu i izašao napolje. Stvarno? Ona to zna, pa da, ona to zna. Čekaj, ona kad bi se pomirila, to bi bilo to. Tako je, tako je. Da li misliš da je to neki vid možda i ucene? I... Ne, nije to ucena, ona to zna od početka, ja sam joj to rekao i pre ulaska. Nije to ucena, nego zašto bi ja sedeo ovde? Ne, ja sam ovde ušao samo zbog nje, ništa drugo. Da. Tako da ona to zna. Tebi niti treba medijska pažnja? Meni apsolutno ništa ne treba, pare mi još manje znači, tako da ja sam ovde isključivo zbog nje. Tako da to je to. Ja, i ona to dobro zna. I ona jesi to bio zna. Nekad spreman ovoliko na, da ne, se daš? Ne, ne, ne. A da li si nekada više nekoga volao od mene? Ne, pa to smo pričali još i kad smo bili vani. Ja sam već jednom bio oženjen, imam dvoje dece iz tog braka, ali ovo sa Miljanom i sa bivšom suprugom ne može da se uporedi uopšte. Čekaj, mnogo više voliš Miljanu od bivše supruge, tako? Da, da. I naš odnos, samo odnos je mnogo drugačiji nego što je bio između mene i bivše supruge. Jel ti neki momak koliko pažnje pruži? Pa volili su me generalno, momci, ne računamo ove iz realitija. Da, ali ovoliko pažnje, ti se neko posjeti? Ne. Ne, i zaista vidim da me voli. Da ti je malo čudno? Šta? Pa to što ti toliko pažnje pruži i... Ne, nije mi čudno. Ja zaslužujem. Pošto u nekim situacijama vidim da mora... Jer se maksimalno dajem u odnosu. To što sam malo preterala ovih dana, to ne znači da ne mogu da to više ne radim. Malo sam se šalila, malo... Kad sam plakala, evo najiskrenije vam kažem, plakala sam zato što sam bila sa lošim čovekom. I što sam toliko sebe dala u tom odnosu koji je i žrtvovala i što sam takva budala bila da doživim ono što sam doživjela ovde. Isto kao Dejan. Dejan je sa Dalilom bio 5 godina, ja sam sa njim bila 3 godine. I znam koliko sam se žrtvovala i svađala i sa majkom ovde i odlazila i... Ali nema veze, bilo pa prošlo. Evo sad me Bog pogledao pa mi je dao ono što zaslužujem. Da. Normalno, svako ko mi želi dobro, želi da budem sa Nenadom. Nenad, da li bi ti voleo da te voli Miljana kao što je Zolu voljela? Pa da, pa da. A kako ti znaš kako sam Zolu voljela? Pa čitao sam u novinama. Čitao je u novinama! Pa da ga nisi voljela, ne bi radila to što si radila za njega. Šalim se, pa da nije radila to što je radila, to je dovoljno dokazala da ga je volela. 15 i 11. Thank you.
Ej, neba! Ej! Debilo! Ivane, su ti bili da ja sedim dobi poslata, da sam ja zapravo bila ova kamera? Baju! Mogli su i to da uzim. Šteta što nisi. Tačno iz ove žene. Prvo ću da podignem Anđelu. Anđela, dobar dan. Dobar dan, Ivana. Za malo da te naprave ludom. I pa mene ja, isto. Ja jesam luda, Ivana. To sam dobila potvrdu jutros u pubu, da sam stvarno luda, da nisam normalna i samo sam sebe nazvala psihopata. Zbog ovih stvari koje sam ja posmatrala na žurci, ja sam eto psihopata i drago mi je što jesam. Jer evo, bila sam u pravu. Očigledno da sam, opet kažem, sa Matine strane ništa nisam vidjela, ali sa Anine jesam, što se da vidjeti u klipu. Tako da drago mi je što sam bila u pravu, tačnije kada si ti rekla, on je rekao ne, to stvarno nije bilo tako, to za ruletom, ja sam se zato pokupila dakle, i pošla. Ljudi, može, ja ne čujem Anđelu. Ja sam se zato i pokupila i pošla, inače ja nikad, mi uvijek zajedno ostanemo na žurci do kraja. Ja sam na osnovu svih tih situacija koje sam prethodno vidjela, onako sam stojala sa strane, samo sam posmatrala, tačno bukvalno iza ove žene koja radi za stolom. Da, uvijek je ta prva zaljubljenost tiha patnja. Očigledno. Da, da. I ništa, ja sam samo stajala, posmatrala sam i samo sam vidjela kojim će tokom to ide. To je trajalo sigurno za ruletom, pa jedno od 4:15, tipa do 5:05 dok sam ja bila. Znači nije... Da, da, ja sve pamtim. Ja sam pre 5 otišla sam. Da, pa ja kažem baš do 15:05, pošto sam ja došla, ti si došla 10 minuta, a posle mene pitala si mi da li možeš da se okupaš ispred mene, ja sam te propustila da bi stigla u izolaciju, tako da ne brini. Od čega se pravi, čemu se daje na značaju, meni je katastrofa, juče sam objasnila neke stvari. Evo ja gledam. Juče sam objasnila neke stvari, stvarno mi je, glupo mi je da opet pričamo o tome i da objašnjavam. Ne, ajde klip da komentarišemo, pošto smo ga sad videli. Da, komentarisat ću klip. Ja sam ovde na klipu pitala tad i možda još jednom, dva put Mateju, kada je Filip gubio, da li je sve izgubio, da li mu je ostalo još para i to je to. Naša komunikacija se svodila oko toga. Bila je, komunikacija bile... pogledom, ovo što si ga gledala. Pa, to ja, mi ja sam ga gledala i pokazivala, pitala sam. Da, ja sam to rekao, vi će sledeći da ubije. Sada mene ljudi hoće da... Ali vidio je on. Sada... Ne može mene niko da ubijedi. Izvoli, Ana, nastavi. Ovi ljudi mene pokušavaju da ubede, evo već vidim, par dana pokušavaju da me ubeđuju u takve gluposti da meni to postaje smiješno. Ja dobro znam o čemu se tu radi, evo kao što sad kažem. Ona naravno kao zaljubljena devojka vidi šta ona želi da vidi. Okej, naravno da ima pravo na to. Pa vidim, baš sam vidjela. Ovo mora da su napravili klip, ja ga nisam uživo gledala i nisu ga slučajno pustili ovdje. Da, napravili su taj klip. Ana, ali ti si te uveće tražila razlog da budeš pored Mate. I u tvojim pogledima ka njemu, ja mislim, pitaću i ostale za drugare. Ivana! Šta oni misle? Da ne bude... Ivana, u takvim pogledima, da nije bila ta situacija... Da nije bila... Ajde da čujemo Anu! Ovi ljudi su takvi debili, šta oni sebi daju za pravo ovim rikanjem? Ja ne znam stvarno gde su oni odrastali. Da ja krenem da pričam nešto, odmah njih petoro mora da skoči, da nešto dodaje. Pusti ti njih, Ana, ti celo veče tražiš razlog da bude, da budeš pored Mate. Da ti kažu, da ti odgovorim. Da, ti pričaš o njima, zanima me. Zato što oni konstantno se meni ubacuju. Dobro, to je reality uvijek je tako. Tiše, ljudi! Što se tiče te žurke, Mate me tu napušio bez ikakvog razloga. Ja sam žela da mu to objasnim. Tu smo se zadržali minut kod tog, ruleta. Nakon toga ja i Marijana kada smo krenule, rekla sam joj zato što mi je jako bilo neprijatno da to misli, jer prosto tako me je iznapušavao da je stvarno to pomislio. Na kraju da jeste, objasnila sam mu da nije takva situacija. Da jeste, on je to shvatio. Nakon toga sljedeći naš kontakt jeste bio ove što smo sada imali prilike da vidimo. Ja kažem oko čega je to bilo i to je to. 15:30. Znaš koja priča za kosom, druže? Veruj mi, to je ta priča što sam ti rekao. To je ta priča što sam ti rekao. Jer ja se sjećam da je ovdje Miljana pričala da je omiljeni auto Q8 pre nego što je ispala. Jel da? Razumeš? Ona je nagovorila ovog da priča da ima lovu, da ovo, da ono, da bi kao Zolu napravila ljubomor. Za te pare, pola strade mogu jebati. Si ti lud, si ti lud, bre, Miki. Pola mislite da nema lovu? Nema, druže, veruj mi da ona se dogovorila s njim, dogovorila se da bi ovo pravila ljubomor. Ja sam 2-3 puta ulovio u laži. Ma da, bre. Prvo ti kažu da nisu ulovili vjenuti, onda mi on kaže neke situacije i scene. I sad, on meni kao priča šatro. Sa strane, kao provukao sam karticu, 20 eura sam platio šatro. Meni sve što je rekao mi je, sve što sam ga pitao, sve mi je rekao je. On živi u Kotežu. Nije u Kotežu, Krnjač. Krnjač, slušaj, išao u školu sa bratom od moje žene.
Pitao sam ga, znaš, Vuka, tvoje godište, on, Senić? Ja rekao, da. Kaže, išli smo zajedno u školu. Znam sve iz Krnjače. Pa dobro, možda je živi stvarno u Krnjače, ali... Ne znam, možda grešim, bro. Možda je stvarno imamo ovu i sve. I ku osmica, možda ja znam, pitam ga, šta voziš, kaže... Ku osam, bijeli... BG 100 mm. Ja znam taj ku osam. U Krnjače tamo. Nije rekao nekog lika, druže, tablice i auto od lika nekog drugog ko vozi. Šestnaest sati i dva minuta. Druže, ja ne znam o čemu ste vi pričali, ja sam tri minuta ovdje. Ali ja na osnovu tri minuta mogu da priznam da ni on neće da prizna da voli nju. Ja sam samo tri minuta ovdje, ni ona da neće da prizna da voli nju. Ne, nije to. Jel voliš Zolu još uvijek? A što pitaš mene? Pitam tebe. Ne, počni iz početka. Iz početka da počnem? Da. Hoćeš da počnem od Zole? Počni. Zola ja ću... meni rekao da voli tebe. Prije nego što si, tri dana prije nego što si ti ušla u ovu kuću. Tri dana nakon što si otišla iz ove kuće mi je priznao da te voli. Četiri dana... I meni rekao, ja rekao da laže. Tri dana prije ja nego... Ja rekao da laže, da mu vidi, ne veri. Milana, tri dana prije nego što si ušla u ovu kuću mi je priznao da te voli. A ne znači da ćemo ikad biti ja. A sedam, osam dana prije znači. Nego što si ušla mi je priznao da bi ti oprostio sve. A zato si luda, zato si da. Ga udarila štiklom. Zato lažeš, zato se s majkom svađaš. Zato jedeš govna za stolom i zato i ovog čovjeka lažeš. Jeste se on tebi svidio i dobar prema tebi, ali ga lažeš. Jel voliš njega? A ne moš tako. Ne moš tako. Ne moš tako. To ne moš tako. Znaš i sama da ne moš. Onda nisi normalna. Ako je baš tako. To te boli glavno. Gdje stavljaju kućina? Hm? Ne, ne smo u kokeriju. Neka da mi nakloni. Bebica, za ovoga je Bog! Čitajući on po portalima i sam je rekao da je pratio portale i nekako gledao je sve. Mislim da je njegova želja za reality bila veća od svega toga što on ima napolju. Nekako želja za medijima. Svidilo mu se sve to preko ekrana, preko portala. Kako aha. Oni svi gledaju, aha, ej, ti si s Miljanom, onda njemu se to vjerojatno usladilo. Pa je on zbog toga ušao u reality. Jer svi znamo ko je s Miljanom u vezi da je automatski zvezda. Da. Da se razumemo. I njemu je to vjerojatno krenulo da imponuje sa jedne strane i zbog toga se zalaufao toliko brzo čim se promijenilo ime firme i sve da bi se ušlo u reality. Ja znam Miljanu, njoj kad su prioritet neke stvari, na primjer kad sam joj ja bio u prethodnim nekim situacijama, nju nije zanimala ni njena porodica kamo kuća. Šta je još nelogično? Koje si još zapazio nelogičnosti? Nelogičnost mi je ovo što ona priča ovdje sad za stolom malo prije. Da. I što govori da se sprda sa mnom i da se sinoć sprdala sa mnom, to jest neku večer kad si bila u izolaciji. Ja sam tražila da ti ođeš ovdje, nije te niko zvala. Od onog što ti mene pitaš sinoć na stepence. Ja sam to rekla. Da, rekla sam, ali nisi rekla baš onako kako je bilo. Kako je bilo, izvoli reći. Pa jesi rekla kako je bilo. Pa što se smeješ? Pa jesi rekla kako je bilo, zašto lažeš? Da, rekla sam. A ti ne znaš da slažeš. Pa rekla sam, ajde reci ljudi napolju vide kad... Reci ti kako je bilo. Osoba, ti osoba jes koja pokušava neke stvari slagati, ali na tebi se vidi kad lažeš. A šta sam rekla? Evo reci ti. Pa znaš šta si rekla? Šta? Jel mi daješ dozvolu da baš kažem šta sam rekla? Da, odadošla. I šta sam pitala? Da. Samo ne. Da ćemo napolju biti zajedno? Ne. A da ovdje budem s bebicom? Rekla sam mi, hoću da budem, hoćeš da budem ovdje s bebicom, a napolju ti ja da nastavimo tamo gdje smo stali. I nisi se sprdala. Sprdala sam se. Situaciju, a šta hoćeš sada? Remetiš moje učešće ovdje. A šta hoćeš sada? Nema više volje ni da se sprdam, ni da dobro, se zemlja. Šta hoćeš sada? Pa šta ti hoćeš? A šta ti hoćeš? Šta hoćeš ti? A šta hoćeš ti? Pa evo ja neću, hoćeš da budeš u nekom odnosu i da se ne gledamo i da se pomjeriš od mene, da ne obraćam pažnju ni ja na tebe, ni ti mene. Kad sam ja u pušionu, ti izađi iz pušionije, kad sam ja bilo gdje, nemoj dolaziti, nemoj me bud, nezdrav smo jedno po drugo, bolesni smo, nismo mogli uspjeti, sve smo pokušavali, uništili smo i ti svoje porodicu, ja svoju. I uvijek se sjetim riječi od moje mame Bose kad mi je jednom rekla posle svih scena koje su izdešavale između nas dvoje. Kad mi je mama rekla jednom, sjedimo u dnevnom boravku, to sam i rekao i Miljan. Ona kaže, nažalost, Lazare, ja se, kaže, bojim. I puno joj još suza i tom rođena majka govori. Kaže, ja se bojim da ćete vas dvoje do kraja života se vući zajedno. 16 i 24. Mene svaki put više boli njegovo sranje koje napravi nego njega samog. Razumeš?
Mene je više boljelo to što je on uradio, jer sam ja znala da će njemu da bude krivo i ovo i ono. Što kaže matura, nema tu kajanja, ali da osjeća krivnju, da. Do, ali mene više to osjeća, boli. Ja mene više osjeća. Boli što je on, ne što je on mene pljunuo, nego što sam ja to doživjela i znam da će njemu sutra biti žao, a ja znam da ću preći preko toga, znaš, i boli me sam taj postupak što drugi ljudi to krenuše od roditelja pa prijatelja pa svi moraju da gledaju i da mi opet stupamo posle toga, razumiješ odnos? Razumijem. Sad preko ovog stvarno ne mogu, kidam se u sebi, Janjuše, ja znam, mene će ovo proći. Ja ne, možda me prođe za mjesec dana, možda me prođe za godinu, možda me ne prođe nikad, ja ne znam. Ali neka će proći što kažeš, ona tvoja priča, mora proći. Proći će, normalno da će proći. Razumeš? Mi su tako boli, ne mogu ja to da iskorijenim iz sebe. Mislim da sve ovo što je do sada bilo je bilo uzalud i da jednostavno... ovo i što sam rekla Janjušu, da svaki sljedeći put kada bi se desilo stupanje u ponovni odnos, da bi to bilo sve gore i gore i da ovaj... Jednostavno i sa Mićom sam jednom pričala ovdje za vrijeme emisije. Samo može biti gore. Znaš, od situacije, ne znam, koja je bila bezazlena kod Mikija kad smo prvi put ispred rehaba bacanje šolje i njegova neka glupa riječ, došli smo na kraju do Mestosa i onakvih riječi. Meni je prioritet da nakon dve godine, što nisam, nakon 10 mjeseci će biti skoro dve godine, što nisam vidio svoju porodicu, da ja u studiju vidim svoje prijatelje i svoju sestru i mamu. Ja svoju sestru i mamu neću vidjeti u ovom studiju, nastavljeno i u ovom tonu u kojem sam 6 mjeseci. Ja sam toga svjestan. Meni ovaj odnos sa njom neće donesti ništa dobro, niti će donesti njoj. Treba biti realan. Meni je najlakše pomiriti se nakon svega svaki put s Dalilom, zagrlice, opet u novi haos uć, opet u novi odnos uć, opet u nove seksu, opet u novu intimu, opet u sve nešto novo. Mm-hmm. Ali šta je rezultat svega toga? Bol, patnja, suze, plač. Znaš, ono, znam otprilike kako i moji kući gledaju na to i vidjeli smo i kako njen otac gleda na to, vjerojatno i njezina majka i svi nakon svega. Vjeruj mi da sam realan. Rekao sam i danas kod drveta. Želim se fokusirati svo to svoje ludilo sa ženama i ovako općenito ta ludila i to. Mislim da imam u sebi nekako i nekih drugih strana kojih nisam pokazao. I možda da, da znam biti inovativan i zanimljiv i što se tiče nekih drugih strana. Neću više da sebi dozvolim ni ovoj ženi da jednostavno se osjećamo loše. Ja ne smatram za nju da je dobra po mene i da je dobra osoba. To je najgore što ja za nju mislim da je ona loš čovjek. 16 sati i 40 minuta. E, krenuo kaže za vodu, hvala ti. Kaže, on će sada dođu. E, krenuo da kaže hvala, srce si pa je rekao srce. Čekaj. Ne znam što. Pet pokreta, majte. Ti je leđan. On je razvoj. Znaš da je rekla hvala ti divac? Pa kad si ti rekla, htjela si da mu kažeš srce si. Se srećeš jutro s čoveče. Svi ovdje čujete. Svi ljudi što su gledalci imali prilike da vas slušaju 24 kao... Naravno, može, Mensure. Prvo, ajde Gruju. Ajde, Grujo, ti nisi ovdje zatvorio usta. Znaš ono kao žene kad stavljaju maskaru pa otvore usta. Tvoja paca šokirana, zaleđena. Pa šok, pa kako ne. Šok, ovo je prvo, prvenstveno zbog njega, za koga sam smatrao da mi je pravi prijatelj, ovdje jedini ovaj iskren prijatelj, 7 mjeseci, eto, radio šta je radio. Svesni su da ih snima kamera, eto, opet se... Vraćam na Matijino juče prvo pitanje jer ona ili je glupa ili se pravi glupa, nije razumjela šta je čovjek govori. Gdje je pita da svesna si da te prati kamera, svesna si da je on tu negdje, da nije kod kuće da te gleda i ti svesno radiš to s njegovim najboljim prijateljem. 16:50. Marš, materinu, ja ti sad kažem, ova kurvetina te naučila da živiš. Ova kurvetina te dovela ovdje, ova kurvetina te ubacila u sve medije,
Tako da, pa zbog ove kurvetine, živiš u postoji i zbog ove kurvetine ćeš nastaviti da živiš napolj. Kad ću baciti opet taj snimak, zbog ove kurvetine postojiš, to ne zaboraviš. I kad budeš trošio svaki dinar, trošit ćeš dinar od ove kurvetine. Ovo samo u parama priču, šta je ovo, ajde. Da, zato što sam ja kurvetina. Zato što sam ja kurvetina. Uhvati se ti sa svojom mamom, jel ti jasno? Tamo, ti sa svojom mamom se uhvati po drugu, pa troši. Ti se sa svojom mamom uhvati. Imaš kurvetinu u porodici, to već bila jednom rekla sa mojom mamu, tako da je to već bila Dobirova. Klošaru jedan. Ajde. Mene ne spominji, ajde, jer te ja ne spominjem. Paljba. U moje priče se ne miješaj, jer se ja u tvoje ne miješam. A jake sam priče. Ti si meni ovdje za vrijeme novinara rekao da ja nemam svoju priču, da se zato hvatam za tvoju. Dečko, jesi ti retardiran. Dečko, jesi retardiran, da se nisam razvela od tebe, ne bi te bilo nigdje. Jel ti jasno? To je istina, da. To je sramno! Ne zaboravi ajde, na svoju pol koju si imao sramno sa kurvetinom! Ne zaboravi! Žali Bože! Tako da pričat ćemo o tvojoj ljubavi, o tvom voljenju, o tvome svemu, polako. Ima vremena. Nema vremena. Dalilu, nemoj da gledaš. Dalili, šta se dešava, tebe ne treba da boli uvoj. Ne, nego ste seli devojci na kičmu, vas dvojka. Šta je bilo kad je mene Filip ispolivao do mesta sam? Šta si radio? Pravo čarape u lovabu. Pravo čarape. Pravo je čarape. 17:20. Koji su bili tu, sve si odjedno. Nemoj da me vučeš za jezik. I ti rekao, ja vučem te za jezik. Ja znam da, ti uživaš. Hoćeš da kažem? Jel uživaš sad što se svađaš sa mnom? Jel uživaš hoćeš sad? Da pričam o Dinu? Jel uživaš? Hoćeš da spominjem njega? Hajde šta? Hajde šta? S kim je on bio dobar, koga si se plašio i šta je bilo kad je on trebao da uđe? S kim? Neću da pričam o tome. Ajde, nemoj da vrištiš kao Tarzan, pričaj sve. To Irma zna, verovatno. Pričaj, šta zna? Ali Irma štedi. Dino, šta je? Šta ima? Ne. Šta ima? A zaboravi mi štedi. Šta klošaru? Šta klošaru? Pa ti sad cvjetaš što se ja svađam s tobom. Viš osmije. Imaš osmije i na licu kao kad smo se pomirili. Šta sam ti rekao da ću da spominje? Isto. Šta sam ti rekao? Šta ti je rekao? Evo, šta ti je rekao? Nemoj da napadaš ljude koji su bili uz tebe, klošaru, kao što sam ja bila uz tebe svi pet godina. Džumaro jedna pokvarena, a ti mene kurvetinom da napadaš. Samo sam rekao k. Samo si to rekao, mršu materinu tamo. Mršu materinu, jel ti jasno? Popričaj sa Dinom, poče ti Dina. Daješ djevojci da nosi majice koje sam ti ja kupila da bi mene provocirao, jeli? Daješ njoj da nosi majice, smiješ džem i one koje sam ti ja uzimala za ulazak u reality. Je li smradu jedan da bi kupovo, mene provocirao? Kupovo od svojih ti para. Ti kupovo od kupovo svojih para. Materinu, koristiš nju da bi meni kao vraćao nešto. Smradu jedan onaj pokvarenu. Jesam da tebe... Bojoj, kakva sitna glupost. Mar Čukelo. I ljubičastu i bijelu majicu i sve majice koje ti je dao, ja sam mu kupila. Dao ti je da nosiš da bi mene provocirala po kući tu. Znaš? 17:33. Mićo, on je meni prije dva jutra pričao sve ono što sam ti rekla. Ali nije u redu prema meni, jel možeš da shvatiš? Ali ja sam, ja ne znam kako ti objasnim, sam ja jako povrijeđena sa svim ovim što čujem juče, danas, prekjuče i sad nešto totalno... Ne trebaš da plaćeš. Pusti ga, nek se iživi, nek se istrese. Novi dan, nove su nove stvari. Niste ni prvi zadnji put se posvađali. Ali ne mogu više da tolerišem. Sve tolerišem. Nema... Ja... Znači, moj prag tolerancije gubi se. Ja, ili ona dokazala da joj je stalo do njega ili niko. Realno. Ajde, realno. Iako je bila ona bezobrazna prema meni u komentarima i tako dalje. Ti uvijek imaš neku potrebu da staneš na nje i da, zato što ti nju jako ceniš kao ali devojku. Ja je cijenim, po poštujem, vidim da normalna djevojka koja stvarno... Za poželeti, iskreno. Normalno, dobro, vidi, evo, ja... ovu djevojku, ja znam mnogo momaka napolju, znam generalno ljude koji, vjeruj mi, da bi cijenili traže ovo takve što je ona. Vjerujte mi, cijenili bi ovo, nju kao djevojku. Jer ko ne bi... Realno, okej, okay, ako nije tvoj tip ona djevojke, tebra. Ne, to sam ja i rekao 100%. Onda se skloni, makni, ja jer nećeš. A što si onda pored da se družiš mene? Nemoj da se družiš s njom. Provodiš 24 sata sa mnom. A ja
nisam kurac. Tebi ne prijatno provodiš vrijeme sa mnom. Alo, sve mi je to rekao i mene ovo kurac u životu. Od mene već 7 mjeseci. Da li si evo, ti normalno? Sam, evo, da, grešio sam do sada. Da, govoriš 100 mjeseci me i opet dođeš meni. Aj, beži od mene. Evo, sad ti kažem otvoreno, beži od mene. Šta je više tvoj problem? Ne ćeriš me, pa k***ćima. Gle, ovo sunce. S druge strane, imaš najbolje mišljenje o meni, ali dođeš meni ovdje. Ne, više nikada. Zašto? Više nikada. Zašto? Više nikada. Ne, sad ja neću doći jer si me toliko isponižavao i sama sebe sam isponižavala. I plaćam samo zato što je Mesur toliko u pravu da me boli ta istina. Ja sam sa tom djevojkom zavolao da provodim vreme. Imamo o njoj najbolje moguće mišljenje. Hvala ti na tome. Ali jednostavno, u meni nije bilo to. Ne mogu da kažem, ona mene 100 puta pita, jel ti se ja sviđam? Ja kažem, ja ne osjećam to. Ja te pitala prije 2 jutra to. Ja ne osjećam to prema tebi, toliko ono. Ja nju pitam, jel ti... Više ljudi! Ti lažeš. Ona meni govori, pa ti ja smo prijatelji, ti da hoćeš, ja ne bi bila s tobom. A reci mi onda, da, zaljubljena sam, ja ću se sklonim odmah. Sve je u redu. I da li je devojka zaslužila? Ako neka devojka nije zaslužila da joj se neko obrati budaletino, nije, da urla nije, na nju, nije. To nije ova nije. Devojka. Ja ne znam da je nekom loše ovdje uradila. Nije. A kamo li tebi? Nije. To me da ne bi. Nije, ali počela je toliko da me iritira da je to strašno. 17 sati i 53 minuta. Ti si teška legenda, ti si najveća koju sam vidio za ove 2 godine u kući. Najljepša i najpametnija djevojka. Ikad što je došla ovdje. Da nemoj za... Ako ti nešto s njim našo ne odgovara i to, i ako vidiš da ne ide, skloni se, ti si pametna cura, čovječe. I toliko lijepa i pametna i dobra da to nije normalno. Da nemoj se našo ono, da ti... Ako ti ne odgovara, on nije loš momak, ali ako se ne... Ja nisam nikad ni rekla da je on loš, ali nisu u redu ove stvari, prosto nije u redu prema meni. Ja sam toliko vremena čutala, ali ne mogu više da čutim, ne mogu. 22 i 28. Sad ćemo da čujemo nekog ko je meni srcu blizak, ali samo fizički, ne emotivno, naravno. Što se tiče Filipa, negdje ja sam s njim imao dosta rasprava od početka realitija, imali smo i ovakve odnose, onakve odnose, ali uglavnom sve je to negdje bilo svaki put korektno. Posle rasprave nikad se nismo ganjali ono, po kući, nikad ništa. Imao on tu kad se raspravlja nešto pa spomene u množini. Mada ja se nisam petno to razumem svaku raspravu. Kao i kad su se delile pare u sobi, ono, negdje sam pretpostavio da će stati do kreveta. Ali nisam hteo da odreagujem. Mm-hmm. Mislim, mogao sam, vidio sam u kom je stanju, što bi ja sad tu pravio problem nepotreban. Bez veze mi, razumiješ, nisam takav lik. Negdje njegovo učešće u realitiju, za realiti on tip top. To sam uvijek govorio. Osoba koja radi sve i svašta, pritom zna da priča. Ne plaši se nikog, ne možem nikog u komunikaciji, to jest rijetko ko može nešto. I ono što uradi stane iza toga. Za reality je dobar, za život nije. Sve što mu se izdešavalo ovdje od početka do kraja, mislim do kraja, do ovog sada, negdje sve je sam svjesno radio i svjesno se vadi iz problema i opet ulazi u problem i to njemu odgovara. Njemu to prija. To kako će on da se ponaša, da li će on nekog da oskrnavi ili ne, to je već na drugima. On je svoju ličnost ovdje pokazao i svako ko njemu priđe prilazi iz određenih razloga. Da li je to kadar, da li je to komunikacija, da li nekom prija to prisustvo njegovo ili ostalo, to je već na drugim ljudima. On bitiše sam kroz realitet, to ko će biti uz njega, to je druga stvar. Kao na primjer što se Ana u posljednje vrijeme zalepila pa sad ne može da opravda sebe, ne znam ko da je stoji sa strane, ne može da je pomogne. Zato što je već imala takvu grešku u početku. Što se tiče tih nekih njegovih odnosa koji su bliski bili i meni, ne bi ja tu puno komentarisao. Tako da što se mene tiče, ja Filipa šaljem u izolaciju, Anu neću, s razlogom, mislim, zna se što šaljem Filipa, bilo bi bez veze sa Anom se ni ne svađam, s njom imam okej komunikaciju od početka realitija. 22 sata i 43 minuta. Dobro večer. Što se tiče Ane, smatram da je bilo dosta devojaka u realitiju koje su menjale partnere non stop. Smatram da je napadaju zbog Dalile, zbog odnosa što je Filip bio... Tog dana Filipa niko nije napao kada su bili pušteni klipovi, nego su svi drvlje i kamenje po Ani, kao da je Ana bila, kao da je Ana bila u emotivnom odnosu sa kao da je Ana bila u emotivnom odnosu sa Dalilom, a ne Filip. Ana ima pravo da se prezentuje ovdje nekome da daješ savete kakav treba da bude. Ma ja Dalilu ne mogu da smislim, a ti možeš, jer znaš i sama da ste zajedno bili po afterima, šta ste
radile sa Macom diskrecijom i ostalo. Postoje slike, tako da budi tu drveni advokat Dalile Mujić i uživaj. Ajde, molim te. I pomalo je Roma. Gdje je Dinela Mušanović pjevala, a Maca bila gost, kao što si ti Sprnja sada na nastupima, tako je Maca bila Sprnja, pa smo tu slikani svi. Pa Sprnja na nastupima za dva nastupa zgradi 11.000 eura. Ljudi dolaze, ja nikada nisam rekla da sam pevačica. Ja odlazim na nastupe zato što me ljudi vole, zovu i veliki pozdrav i za Hrvatsku, i za Bosnu, i za Makedoniju. Ti se praviš pametna. Ljubomorna, Žukelo, neka dobra dada, a ovdje si najgora od svih devojaka. Najgora od svih devojaka si ovdje, najveća počavra si ovdje. A sada nastavi da lažeš o meni. Najveća kurvetina si u realitiju koja je došla ovdje da prevari muža, da bi imala priču zarad realitija. Videla si da je Filip labilan, gledala si realiti itekako. Onda si Dejanu to opravdavala kao igricu. I ostalo, ti si pokazala ko si, nemaš prava Anu da nazivaš kurvom, jer ti razvod braka slaviš seksom sa Filipom. Ne zaslužaš ništa bolje, ista pačavra si kao i ostale koje su bile sa Filipom. Još jedna u nizu, Filip je top za reality, odličan reality igrač, da ga nema, trebalo bi ga izmisliti. Ako se gleda koliko doprinosi realityu, on najviše doprinosi. Ja sada o konfliktima sa njim neću pričati, tako da potreban je ovom realitiju, kogod je potreban i kogod doprinosi, meni je drago zbog toga. Živeo Filip Car, raskrinkao je ovu što je bila u lažnom braku 5 godina i hvala Gospodu Bogu zbog toga. Tako da poslaću Anu. Izgleda da ovdje u kući kada nekom odgovara odnos njen sa nekim osobama, odnos koji je po meni bio mnogo gori kada su u pitanju Milica i Mensur, jer je njihova ljubav bila evidentna i evidentna je bila patnja Milice, koja je od prvog dana pa narednih 5 mjeseci patila za Mensurom. Izgleda da im je ta veza odgovarala i da su ju gurali i da im je to bilo zanimljivo. A sada kada je stupila u ovaj odnos gdje su kao računi između Dalile i Filipa raščišćeni, sada im to ne odgovara i osuđuje za neko djelo, samo ja ne znam koje je to djelo za mene, ono nepostojeće, jer ukoliko je on slobodan dečko, ona slobodna devojka, oboje su lepi, zgodni, mladi i perspektivni, ne vidim šta je problem da stupe u bilo kakav odnos. Da li će se oni poljubiti pa nakon toga ući u odnos ili će odmah uzvaničiti tu svoju vezu ili će sačekati da se još malo bolje upoznaju, ne vidim šta je tu njihov problem. Toliko o tome. Filipe, samo napred, ja sam uz tebe. Sanja, koga nominuješ? Pa pošto sam uvek nominovala Filipa, ovaj put ću Anu. Ana, ti vrlo dobro znaš kako ja mišljenje imam o tebi. Ja o tebi ne mogu imati dobro mišljenje. To je generalno činjenica tako kako jeste. Zaista se nisam to nadala o tebe. U nekim trenucima sam sumnjala, ali posle se moja sumnja ispostavila da je tačna. Sve sam mogla da očekujem, ali da ćeš tako da stupiš u taj odnos i da uradiš takve stvari, to nisam očekivala. Iskreno ti kažem. Da, jesam te nazvala dežurnom i za tebe to smatram iz razloga što je baš ovakav odnos kakav jeste, gdje tebe ovaj momak ne naziva svojom djevojkom i zato ti trpiš, da kažem, te neke osude od par ljudi. Niko tebi ovdje generalno ni juče ništa nije rekao, osim par ljudi koji su eto skočili jer smatraju da tvoje ponašanje nije normalno, kao što su skakali i na mene. Samo se to ovdje zaboravlja i zato se ubacuje kako meni niko ništa nije rekao. Sve zavisi ko ti kaže i u kakvom formatu ti kaže i koliko ti možeš da razumiješ taj jezik u kojem ti se priča. Skočiti u krevet, a isto tako to si uradila onda kada sam ja bila u izolaciji, ja to nisam zaboravila, ali ajde, ti si tad rekla da se desio taj jedan poljubac i da se ti kaješ zbog toga i da je on tvoja greška i ovo i ono. Filip je svjestan da ja njega volim i on je svjestan sam da, kako on kaže, kada bi on poželio da može da mi se vrati, da on to može da uradi. Da, smatram da je to u tvojoj glavi negdje i ja u sebi imam da ti možda kroz one tvoje, kako da kažem, manipulacije, kad budeš onako sladak, prefinjen i sav, znaš, ono štipanje za obraze i to, mislim da bi na neki način mogao da ponovo izmanipulišeš,
ali kad bi ja bila glupa kao prije. Pošto sada više nisam glupa i zato što sada imam neke ljude oko sebe koji su... Kako Nikola Tesla pisaš, ovaj, za sjene i struju. Koji su tebe ovaj, jako dobro upoznali i rekli mi neke stvari o tebi, a to je kakvo je tvoje ponašanje i šta ti radiš. Vam ih, svih. Ja više ovaj, ne bi sebi dozvolila da ti i ja ikad stupimo u neki odnos. Stvarno sam večera željela da pričam sve najljepše o njemu, zato što ovaj, mislim da smo se toliko isvađali ovih dana da ni meni nije neki specijalan kapacitet ni, ovaj, ni riječi, ni mozga da ja sad mogu tu da vrtim jednu te istu priču u krug kao što može on. I ovaj, mislim da dobro ne donosi ni meni ni njemu da pričamo o nekim prošlim stvarima koje su se izdešavale, jer prošlost je prošlost i nema potrebe da se produbljuju te teme. Jednostavno je to nešto što je završeno i ostalo iza nas. Ko je kome, šta uradio, ko je kriv, ko nije kriv. Vjeruj mi da mi mozak puca od tih stvari. Ovaj, zaista nisam smatrala da može uraditi ovo što je sada uradio. Da, jeste me povrijedio, jeste mi bilo teško. Ne mogu da kažem da mi sada nije teško dok jednostavno gledam njega prvo da sjedi za stolom sa nekom drugom djevojkom i da pričam o njima cijelu noć. Ovaj, smatram da jednostavno, možda zbog svega toga što, kako on sam kaže, 2 godine je ovdje, ovaj, možda zbog toga ima takve reakcije kakve ima. U treću ću ući nastaviti. Neću mu ovaj, uzimati za zlo ništa, neću ti uzeti za zlo ni ovo što si uradio. To je tvoje, ti ćeš odgovarati za to, ja nemam ništa sa tim. Po prvi put osjećam da nisam kriva apsolutno u ovom odnosu. Zato se dobro ovako nosim sa tim. Ovaj, mislim da će tebe pojesti ono što si ti uradio. I da koliko god sad glumiš ovdje da ti je kao sve jedno, da te boli uvo i te kako mislim da se ti loše osjećaš, ali nećeš ti to prikazati ni pokazati. Tako je. Što se tiče slanja u izolaciju, naravno da ću sačuvati Filipa, pa mislim... Ja idem svakako u izolaciju. Ovaj, sačuvat ću Filipa, poslat ću Anu zbog svega što se izdešavalo. Ponoć i 11 minuta. Ne mogu parlat. Ne zanima, zove Filipa. Filipa? Ne, neću Filipa da sam sedi da ti obećam nešto. Nema šta da mi obećavaš. Evo sad ti kažem. Znači, lažeš mi. Šta sam te slažila? Izvoli sa Zolom. Ja šta? Sad idem. Gdje ideš? Napolje. Zašto? Zato. Tebi je zanimljivo, je li tako? Nije mi zanimljivo, nego si mi smešan u dijetom, onda sveš oblačiš jakno i ideš na kapiju. Tako je. Ja ti pričam jedno, šta si mi rekla malo pre? Šta? Da se družimo, ja i ti, je li tako? Ja i ti se družimo. Nisam ti rekla, kunem ti se. Nemoj da pričaš to meni. Da se ja i ti družimo. Jel može produkcija da vrati snimak razgovora moje i Miljanin malopre? Molim vas. Jel ti to namrno radiš? Ne, to si ti rekla malopre. Jel ti namrno radiš? Ne. Ja sad idem. Gotovo je. Shvati. Ja tebe volim. Idem ja s tobom. Hajde. Ja sad idem. Svati, idem. Ne ideš nigde. Evo, budi sigurna da idem. Ne ideš. Budi sigurna da idem. Ne ideš nigde. Evo, ja ti skunem. A mene ćeš da ostaviš. Da, pa zovem Mariju. Pa to ti je cilj bio. Zovem Mariju. To ti je cilj bio. Šta? Da dođeš ovde sa mnom i da me ostaviš. Zovem Mariju da se dogovorim sa njom, zato sam izašao tamo, tražim produkciju, da rešimo to. Jel te nije sramota da to radiš? Šta sam uradila? Smeš mi se u lice ovde. Komentariš odmah, razumeš? Sa Zolom puši cigaru. Sa Zolom pušim cigaru? Tako je. Ti si došao ovdje da budeš moja žrtva. Ne. Šatro ja plaćam zbog Zole. Ne. A što nećeš da priznaš? Evo, priznaj. Evo, priznaj i sve u redu. Šta da priznaš? Plakala si zato što je on bio tu uzeo otišao. Nije tačno. Nemoj da me lažeš. Milica je svedok. Što me lažeš? Milica je svedok. Men Milica zove. Nije videla uopšte se udarila nogu. Videla. Evo, pitao sam je. A ti me namrno... Kaži, brate, volim Zolu, gotovo. Razumiješ? Što ne kažeš to? A ti hoćeš to da čuješ? Pa neću da me lažeš. Pa ja ne mogu da ti kažem kad tebe volim. Ako ti hoćeš da ti kažem, ja mogu da ti kažem, ali ja sa Zolom nikad neću da budem. A šta znači da ćeš da ga juriš ovdje, da ga viješ, da prolaziš vreme s njim, tako? Ko? Ja sam došla da pušim. Pa hoćeš ti ima kući? Šta? Hoćeš ima kući? Ponoć i 26 minuta. Znaš kome nije dobro i kome neće? Meni sada nije dobro, a tebi neće biti dobro. Neću uvijek da bude dobro. Tebi neće meni uvijek dobro. Ne! Meni uvijek dobro, sem mjesec dana zbog stvari s polja. Ja ću ti pokazati da ti neće biti dobro. Dobro! Jer meni nije dobro zbog tebe, a tebi neće biti dobro zbog mene. Još juče u pubu je ova devojka krenula da laže neke stvari, koristi kredite koje je zauzela kod ovih ljudi ovdje kao poštena čest. Ja sam promenio mišljenje ovoj devojci. Ja mislim ja da Ivana sve vidjela i da je Mića što ona radi i kakvim se stvarima služi. Zna da sve što kaže, joj ljudi veruju. I krenula je da priča neke stvari
u njenu korist, kako ona ne bi... Ona se pazi ovde 7 meseci da ne ispadne jadna. Pazi se od blama, ne govori šta misli. Ne govori kako se osjeća 7 meseci. Toliko se pazi da se ne izblamira. Mnogo se kontroliše, mnogo je u grču i sada je eksplodirala, pričat će stvari koje misli, koje ne misli. Evo, ja ne mogu... Ja ne saginjem glavu nikada! Nikada, ni pred kim ne saginjem glavu! Mene boli k***o, ko će me osudi! Nek svi kažu da sam ti iskoristio... Evo, ja sam iskoristio sam te 2 meseca. Ne znam samo zašto, ali nek bude da jesam! Evo, dao sam ti lažnu nadu! Evo, bio sam u odnosu, ne znam, zbog realitija! Boli me k***o! Jel možda me skapiraš? Hoćeš još jednom da te podsjetim na razgovor? Ali ajde! Pa hoću! Ja te podsjećam! Pa ja hoću! Jel te strah da ću reći? Pa nije! Pa jeste! Šta? Jeste! Šta? Jeste, strah! Šta? Ali neću ti sam reći. Ali čega? Ona mene pita. Ja kažem, ne, ja nisam zaljubljen u tebe. Sviđam se ja tebi, ubeđujem u krevet, sviđam se ja tebi. Mićo, ja njoj... Ja njoj! Alo, čekaj, budalo, čekaj, budalo! Ja njoj, isto, ja njoj u pubu juče rekao pred kamerama, ona mene, nešto sam rekao pred kamerama, pokušao da uslovi. Slušaj o čemu se radi. Postoji klip iz puba, ako si gledala, znaš o čemu se radi. Ja sam sve gledala, ja samo slušam da vi doćete da slažete, šta? Znam na pamet. Evo, ne sviđaš mi se, možemo da budemo u vezi do kraja realitija. To si ti meni re. Ne, nisam zaljubljen. Evo si, pošto me ubeđuješ da mi se sviđaš, evo sviđaš mi se. Ja sam zaljubljena! I ne pristajem o to! Da budem sa tobom u vezi sad odrijaliti, a zato što sam zaljubljena! Ali to si tek rekla danas, nakon svega. Da uđemo mjesec dana u vezu pred kraj realitija! Da bih ja ispala djevaka koja se boji za ljubav, ne, preokrećuješ! Preokrećuješ! Sram te bilo na to da pristanem! Preokrećeš priču! Preokrećeš priču! Kako te boli te istina! A mene boli jer si pobeđio! Gle budaletinu, gle budalu, piti materina ona! Da pristanemo to da uđemo! Ja njoj u pubu juče rekao! Pa je li moguće da mi je to pridužio? U pubu pred Mićom juče ja njoj kažem ovako! Ja nisam zaljubljen u tebe! Pošto me ubeđuješ da ti se sviđaš! Da uđem u vezu! Zarad realitija! Kako pre realitija! 1:33. Moj dečko je bio prijatelj od moje braće, od tog koga sada toliko spominja. Izvalite da jeste, bio je, bio je. Ana, moraš da znaš da je ta mnogo toga isto iznala o tom odnosu tebe i tog momka. Ja sam ovde pričala sa toliko devojaka ovde, ja nisam pričala ništa što ne može da se zna. Ajde, reci o meni šta imaš, evo ja ti opet da kažem. Imam da kažem, da, jesi, varala si mene sa tvojim bivšim dečkom. Ja sam lično gledala tvoje prepiske sa tim dečkom i našla si... Da. Našto si... Mićo! Mićo! Sa kojim? Evo, rekla je da sam varala Dejana sa svojim bivšim deskom. Dejan je u par navrata tog momka ovde spominjao i spominjao kako si ti pokušavala dok ste vi bili u odnosu da stupiš sa njim u kontakt i jesi stupila sa njim u kontakt i jesi imala si, sama ti znaš, ovaj... Sa kim? Sa tvojim jednim bivšim dečkom. Kojim? A pa ti dobro znaš. A kojim? Zato ja se nikad nisam sa bivšim jednim čula. Kako ja sa tebi da kažem sa kojim? Možeš reći. Htela sam da kažem, ovih dana jeste me vređala, jesam htela da iznesem ove stvari koje sam, još neke stvari koje znam o njoj. Nisam iz prostog razloga, ja krenem nešto da kažem. Uzme Mića, krene da vrišti i tako dalje. Možeš ti da se smijaš do sutra. Evo, znači ovo je meni vređanje inteligencije. 2:02. Par pitanja da te pitam. Pitanje, jel? Ja, otkako sam izašla iz... Nemoj samo da bude plakanje ili nečeg tog, ne mogu se raspravljati. Znači, pitaj me normalno, bez svađe, bez tenzije, normalno. A ko se svađa? Da, ali ti nemoj taj ton i to, ne mogu, razumiješ? A koji ton? Pa to da hoćeš plakati, to nemaš potrebe. Rec, pitaj me šta me želiš pitati. Sve to odgovaram otvoreni karata. A što ti plačeš? Ne plačem. Ja plačem ili ću me budala? Ne. Ne plačem, uopšte. Nemam razloga da plačem. Lada mi je skroz, po meni je skroz ladan. Nemam razloga da plačem. Evo, ja ti realno kažem da po meni je skroz ladan sad. Ti ne vidiš da on plače? Ne plačem. Ne plačem, ne plačem. Ne plačem. Skroz je ladan. Ja sam ja bolesna. Ti se tripuješ, ne plačem uopšte. Jel se tako vraća osobi koju voliš? Šta je, na koji način? Na onakav način kako si mi vratio. Što sam otišao na drugu stranu, jel? Ne, nisi otišao ti na drugu stranu. Ti si sve radio sred realiti, je i ljubio. Dobro, što sam otišao, što sam se htio skloniti. I dalje planiraš to da radiš, jel tako?
to je nebitno šta ću ja raditi. Pa evo ja te pitam. A nebitno šta ću ja raditi, kakvi to vezi. Pa nebitno je. A što sam uradio, to me to pitaš? Ja sam ti ja sad uvela, to da radiš. Nisam ja ni sanio da se može tako nešto desiti. Ne, ti si ušao da bi to radio. Ne, znaš ti da nije tako. 2:19 Ti si se samo igrao sa mnom i nikada me nisi volila. Nisam. Nikada. Nisam. Pa nisi. Nisam se igrao s tomu nikada. Igrao si se. Nisam. Igrao si se. Nisam se igrao. I u onakvom stanju ti si radio to što si radio. A Boga šta ima i sve će to tebi da se obio u glavu. Sve. Jer pravda dođe kad tad. Ne znam šta ti hoćeš sad od mene, jesi mi to htjela pitati. Šta? Razumijem. Ja sam vrlo jasno svaki put ustao ovdje i rekao. Ja sam morao sam sebe da natjeram na neke stvari. Jer sam ja vidio da izlaza više nema. Ni tebi, ni meni. Mi ovdje da smo ostali zajedno, mi bi se poubijali, ženo draga. Jer onako je moglo doći do svega. Ali nema potrebe onda ljudi više da nas povezuju. Jel možemo nikakve smenje i ovo nikakvu komunikaciju više ti ja da nemamo, svako svojim putem i to je to. Dobro. Dobro, šta ja da radim sad? Dobro. I kraj, završena okay. priča. A za tvoje dobro ti kažem. 3 sata posle ponoći. Ne, šta mislite, ko ide? Ja. Monika, neće Sanja nikada. Sanja, možeš da sedneš. Monika, ti si večeras nominovana. Imaš najmanje glasova od publike. Najmanje su glasali za tebe. Sa Anom Jovanović ideš zajedno u izolaciju. Znate pravila, ne moram da vam ponavljam, spoljni toalet. Komunicirate samo sa vođom koji će se brinuti, naravno, o vama, da vam ništa ne fali. Tu su i vaši prijatelji da vam daju cigarete i hranu. 3:11 Šta mašeš ti rukicom? Ma šta, ma ti si isti kao on, isti. On želi svađu sa mnom, ali neće dobiti. Ne, neću, da. Ne, neću. Treba razvaliti po kantu. Ružno se ponašate i ti i on. Ovo smeće koje napada, koje manipulira, koje ljudima baci žišku pa onda iskoristi našu svoju korist. Ti si se prvi začudio kad te odranilo danas. Vidi smeće, nemoj da me uzimaš u usta, pomešću pod sa tobom, razvalit ću te, napreću dvorsku ludu od tebe. Ja nisam Dejan, ja ne gledam kako ćeš taj ispast. Ja pometem ispred sebe kod tajfon. Ali ja ću da pitam! Može, Ljubo, moram. Ljubo, moram kao pas, marš tamo. Dobro. 4:11 Da vidim što radite, kako ste. Ha, ništa pričam. Pa došlo, malo se družim. Nek se družim. Ništa pričam. Pa da. Pričam. Šta da čuješ? Pa da čujem što pričate, kako ste što ima novo. Svašta pričam. Ko mi se sviđa sad sledeći, da čujem? Ko je sledeći? Što mene pitaš? Pa evo, pitam tebe, kome se sviđa sad sledeći? Što radiš ovo? Koga briga, ženo, mani se, mene niti se svađam sa tobom i ništa, šta ti? A morala si mene to da pitaš, jel? Što da ti ne pitaš? A što si me pitala to? Što radiš to tako kvarno? Ne, to radiš kvarno, ja tebe, niti vređam. Ovo je kadar od milion dolara. Ja tebe, niti vređam, niti se spominjem, niti se komentarišem, niti radim bilo šta, apsolutno ništa. Koja je tvoja potreba ovo da pitaš? Što te ne bi pitao? A zašto to pitaš, izvini, molim te? A šta si htjela time da postigneš? Došla se svađaš. Ne, pitam te. Pričam normalno, ljudski. Ja mislim da je ovo ljudski. Odvedite vašu djevojku, molim vas, ne. Ja sedim da ja poželim. Čemu napadi? Ja sedim da ja poželim. Čemu napadi? Ja sedim da sedim da ja hoću. Jel vi to kapirate? Ja znam da ti želiš da se družiš sa mnom. Da. Što je najgore od svega, ću želiš da se družiš. Da. Znam. Da. Znam. A da ćemo se u nekim drugim vama. Želim da im budeš najbolja drugarica. Kad budeš završila neke odnosno napolje, da ćemo se družiti. Ozbiljno. Dogovoreno. Kaže Januš da je kasno za vaše druženje. Ne. Ne za vas, ja želim, ne za njega i nju. Ja želim da se družim sa Dalilom. Ne sa Janjušom, sa Dalilom. Želim da Dalila bude najbolja drugarica. Da mi Dalila bude najbolja drugarica. Rekla si s vama, nemoj da se da. 4:21 Imam pitanje za Dina. Imam pitanje za Dina. Dino, ko je taj muškarac ovaj kog se Dalila plašila? Kojeg ti poznaješ, što je Dejan spominjao danas, eto, obrazloži nam to, mislim da bi to sve zanimalo. Ja mislim da sam trebala da pitaš Dejan. Što Dejan zna, a Dino nema pojma. Ja sam danas... Muškarac je Dino. Nema veze, ona, ja ću odgovoriti na pitanje, pa ću ja njemu postaviti. Evo, može li tako? Upravo tako, bravo. Jel može tako? Pošto ja, deki, stvarno ne znam o kome je riječ, ja sam danas cijeli dan razmišljao koji je to momak. Ti si rekao da ja njega poznajem, jel? Ne. Ne. Niste me razumeli.
Nisam te razumio. Dobro, to si ti. Ona se plašila tvog ulaska u reality. Dobro. Tebe smo proveravali kada si ulazi u reality. Mogu da ti ispričam tvoj... Čekaj, pa što ćete pitanje nek ti postavi? Da, čekaj. Dobro. Ja ne, evo, ja ne znam da Lila ko je taj, mislim, u stvari, ne znam ko je taj momak. Ako možeš, evo ja te postavim pitanje, ako možeš ti objasniti tu situaciju pa da vidim ja. Da. Samo da te pitam, Dino, jel to se ti ja poznajemo, jesmo mi imali nekad nešto? Ja mislim da smo se nekad čuli na Instagramu. Da. Hvala. Da smo se dopsivali na Instagramu. Tako je. I ima da... još jedna devojka uključena, zove se... Ne, Dina. Dina Močić. Da. Ovaj, jesi to ti moja bivša. Bivša, dobro. Da, ona je u svađi sa Dalilom zato što si ti u tom trenutku u kafiću nešto, vas dvoje ste se nešto bili muvali, gledali. Ja znam da smo mi posmatrali tvoj ulazak ovaj, unutra kad smo ulazili u reality. Sad već izmišljaš i lažeš, ne. A evo, ja mogu da objasnim kako je izgledao. Ja nikog nisam gledao, stvarno. Retko, pogledao sam snimak od Luksa, tvoj snimak smo gledali, Peleta nisu bili kačili. Još nekog mislim da smo bili pogledali samo od ulaska u karantin. Što je bilo, mogu da pomenem sve što je bilo oko tebe, tačno i kad si otvarao kofer i šta si ponuo od stvari i kako si pričao i šta je bilo kada si pokazivao stvari koje si ponuo i kako ćeš da nećeš da budeš dugo i tako dalje i tako bliže. Ovaj, tako da smo provjeravali sve gdje je neko mogao da se, gdje je onda se spekulisalo da će vjerojatno i ta devojka da uđe pošto je Dalila posvađena s njom, zato što ona tad bila u vezi s tobom. A ta, da li si ti tad Dalili poslao piće, neko je dopisivanje, nešto je bilo, nemoj setim šta, ali u suštini, znam da se plašila tebe, šta ćeš reći i ostalo. Jer kada sam ja to dobro, Dinu Močić nek se oglasi ta devojka, ta devojka je u svađi sa Dalilom. To jest Dalila je u svađi s njom. Daj sjeli, pusti! Neko je da Dino laže. Zamisli, ja lažem to, čuj. Aj, nema veze, aj. Ne, kako bi ja znao ovo? Evo, stani. Stani, ja prvo... Kako bi Dejan znao da sam ja bio s tom djevojkom? Evo, ja ne bi znao da si ti bio s tom devojkom, ni da si bio u vezi, ni da je ona ima svog brata s kojim je došla... Ovdje sa Edinom, Edin, da, izlaze non stop, to je i drugarica od Kenana. Bravo! Ha, mislim, ja sve ne bih to mogao da znam, tako da sam ja upućen u sve. Da, ja znači ne lažem ništa, tako da ti si bio jedan od još par nekih ljudi ovdje. Ja informacije puštam postepeno. Dobro. Ja ne srljam sa svim, dobro. Tako da to je to što se tiče toga. Pa što si se plašila na njegovog ulaska, onda ovdje ti si nama prvu noć pomogao da unesemo u kese. Pa onda tad već strepila da li si ti nešto rekao, šta je bilo, komentarisao, šta, kako se ponaša. Tako da, zašto bi ja tu šta je bilo, ja ne znam, nikom, ali to je ono kao što sam ja napomenuo sa grup gdje je Filip noć pre toga rekao, treba imala, da su Gruja i Dalila da se smuvaju, to je bilo a oni su se muvali, razumeš? Tako da svaka priča ti je nelogična, od mene ne, svađu ne ja možeš dobiti. Ja samo govorim šta, s kim si se dopisivali, šta samo ću ti reći, totalno si nebitan. Tako da to je to, ti si bio u pitanju pre, možda si ti zabokio. Totalno si nebitan u realitiju, nebitna je tvoja priča koja ti se dešava kao i ti sam. I ti ne postojiš dok se ne zakačiš na mene. Jo, pali. A to što ćeš ti da puštaš informacije, puštaj o meni što hoćeš, ne zanima me. Vidjeli smo tvoju patnju 4 mjeseca za ženom u kojoj imaš informacije. Toliko. Sam se evo, dok sam šta misliš, pazi ovo. Varala posle sam 26 da. Dana je kao udata poklekla. Šta misliš da nije bila udata, da je bila slobodna? Pa to bi dan jedan trebao, brate. Gledaj, tako ja da, batali me tog moralisanja, poklekla bi posle sekunde kad si kao udata posle 26 dana. Evo je ono što sam ja rekla, dragi moji gledalci. Imam pitanje za Anđelu. Da će se ovaj čovjek pokazati, upravo se pokazuje, upravo je zaboravio da je za ovom lošom osobom 4 mjeseca patio, vratio se ovoj loši. Njemu, da, želio da bude da, sa ovom 4 mjeseca u zatvorenom prostoru, da sam Bog imao dve da odreš. I sada, dragi gledalci, živi u ubjeđenju. Koga? I sada živi u ubjeđenju. Ja nju nisam komentarisao. Vičo, ja nju nisam komentarisao. Završio svaku svoju komentarisao. Ja nju nisam komentarisao. A sada dva muškarca sa kojima ja, evo je žrtva. Su se udružili protiv mene. Ovo je ozbiljna družba. Ovo je ozbiljna. Ja ću ti samo reći... Ja nju komentarisao, nisam prva je krenula. Malo je ružno da se ja dovodim u situaciju, aha, žena koja ostavila sve, a bila je divna i krasna. Ti divna i krasna, tebe povezivali samo u ovoj kući. Stefan, pa Dino, pa Gruja, pa Pele. Sunce, kog ću još saznat? Pa kog ću još saznat? Hoću saznat još nekoga? Pa dobro, pa da.